Vi ste prošli put izjavili da od juna već krenete u laganu pripremu budžeta. U kojoj meri ovo što se sada dogodilo sa ovim zakonom koji će biti, nadamo se, usvojen, se na neki način ugrađuje u budžet, koliko vam smeta, koliko ne smeta? Pa na ovaj način ne smeta puno, niti puno menja naš odnos prema budžetu, znači samo ćemo projekciju poreza na zarade i povratka dela poreza na zarade smanjiti za nekih 30 miliona dinara za koliko očekujemo negativan efekt tog zakona, a vidjet ćemo ostale pozicije što se tiče prihodne strane, da li to mogu da kompenzuju i na kom će nivou biti budžet. Ja mislim da ćemo vrlo brzo do nekog 15. oktobra izaći sa prvim nacrtom budžeta, kada ćemo početi da gledamo i cifre i da konsultujemo budžetske korisnike, a uveliko sagledavamo njihove potrebe, uveliko sagledavamo njihovo izvršenje u toku 2016. godine, da li ono što smo planirali i što smo im odobrili, da li su oni to izvršili, da li ima nekih prostora za prenamenu ili za rezervu, ako oni to nisu uradili, jednostavno radimo tehnički na budžetu, to pre svega u ovom trenutku i najviše radi Odeljenje za financije. Vi ste veoma oprezni kad je budžet u pitanju, to su ove godine dokazale. MMF se u poslednje vreme mešao i kada su takse u pitanju. Ima oprečnih mišljenja. Neki su bili za lokalne samouprave, neki su bili protiv, govorili, a lokalne samouprave trpaju više novca, baš njih briga za državu. Pa to nije novina. I prethodno ministarstvo koje objedinjava Ministarstvo ekonomije i privrede, sada su oni razdvojeni, je donela neka zakonska rešenja da nivo komunalnih taksi za pojedine privredne oblasti, proizvodnju, van privredu, bankarstvo, ne znam šta sve, može da je ograničen. Znači nije novina da žele da se ograniče te takse. Mislim da je preveliki napad na lokalne samouprave, a da se ne vide šta sve državni organi mogu da poboljšaju kod sebe da bi ambijent učinili boljim. Pogledajte notara, koji je bezobrazno skup. Pogledajte katastar, koji je bezobrazno skup i neefikasan. Pogledajte distribuciju, koja je bezobrazno skupa sa taksama, a pitanje je kakvu uslugu pruža. Pogledajte Direkciju za imovinu, koja je neopisivo spora. Pogledajte Srbija šume i vodoprivredu, koji su država u državi. Pogledajte Železnicu Srbije, pogledajte mnoge državne institucije koje su nekoliko puta skuplje, bezobraznije, sporije i neefikasnije od lokalnih samouprava, a koje i tekako čine poslovni ambijent u jednoj državi i u jednom gradu. Znači, preveliki je udar i fokus na lokalne samouprave, a ja tvrdim da smo mnogo efikasniji od mnogih državnih institucija. A kako ćemo proći sad kada su takse u pitanju? Jesu nam smanjili neke? Mi uopšte ne brinemo o tome po tim novim zakonskim rešenjima, kao kad je bilo i govora o broju radnika, mi smo uvek u grupi efikasnijih gradova. Ono što mi interesuje, to je, vi to veoma često ističete, ja sam to zapamtio, da vlada Srbije uvek kasni sa nekim kriterijumima kada projektujete budžet. Kakva je sad situacija? Da li imate sve elemente na stolu? I dalje kasno. Isto, znači, prošle godine prvi put zakon, budžet države donete u zakonskom propisanom roku. Ove godine još nemamo instrukcije, ali to je pre svega do Ministarstva financije. I verovatno čekaju aranžman sa MMF-om.